budućnost kad dođe, znaš, još onako nekako bili su ono lepo uniformisani, znaš, imali su one lepe vedre boje, što jeste, bi se reklo. Jako plava ona. Ono. Pa kad izađu, ti ovako gledaš kao je moguće vidi kakvi su ono, kao... Bilo je dobro. U tom smislu druženja i igranja bilo je okej, okay, kasnije. Mislim, ostaje neki žal, dosta momaka su oni povukli, ali niko nije neku pravu pažnju dobio po meni, niko nije izbačen. Kasnije tu imaš i dosta i mlađih, i Blagota, recimo sa mnom Blagota Sekulić, pa onda kasnije mlađi Bojan Bakić, od starijih Balša Radunović. Niko tu nije dobio neku priliku da zaigra, naš, pogotovo tih, imao si dosta momaka iz Podgorice baš, kojima bi bilo, znaš ono, igraš u svom gradu. Da si zaigrao za prvi tim, pa da igraš, ne znam, nija, osvajaš sa njima. Po meni niko nije dobio tu pravu šansu i nije izguran, ispoštovan.